kamerman je Siniša, da znate, momci. Voli u telefonima. Ovde je stvarno divno, ovo je Expo. Ljudi ovde vrika u košnici. Fenomenalno izgleda. Pogledaj, snimljeno gore. Mnogo, mnogo, stotine vozila, mašina. Radi se, gradi. Neverovatno. Baš sam srećan. Nikome nismo najavljivali. Seli u automobili, došli nas trojica i neverovatno je kako izgleda. Ovo sve šipovi za Expo, a ovde gde mi stojimo, ovde će da bude baš paviljon. Glavni nacionalni paviljon, srpski paviljon. Dole ispod je nacionalni stadion, moramo da požurimo. A i ovi nasipaju pesak i tu mora da se pravime još da, da. Mora iznad naših glava. Sve će, pesak će da bude iznad naših glava, sve i šipovi se rade. Sve ide ubrzano, ne kasnimo nigde ništa, jedino je nacionalni stadion na Ivici, ali tu moramo da podržamo. Mi ne kasnimo, nego je prosto kratak rok, u tom smislu. Kratak rok. Uvijek mi je kratak rok. Dobro, fenomenalne vesti. Samo pohvali i kvalitet snimanja. Sve super. Hvala što smo došli danas ovdje.